pred kraj emisije muzički sadržaj. Nikola Pajić, naš gost, naš sugrađanin, čovek koji je učestvovao na festivalima zabavne muzike i na poslednjem Triumfu odneo prvo mesto. Dobar dan, Nikola, i dobro nam došao. Hvala na pozivu, bolje te našao. Pozdrav svim gledalcima na TV Asa. I drago mi je da sam kod tebe u emisiji. Pevao se pesmom Priđi mi polako. Tvoja konkurencija je smatrala da ti treba da pobediš, jer su tvoje kolege i glasale za tebe. Bio je sistem glasanja 3-2-1. Dobio si najviše glasova, pa ja mislim da nema takmičara od ljudi koji su uzeli učešće da nije tebi dao bar neki poen. I sve kada se sabralo, na kraju je Triumf onako bio tvoj, ali kada je ovaj festival u pitanju, pre dve godine drugo mesto, je li tako? Da. Titula onog najboljeg za dlaku. Šta da kažem, sem da se zahvalim svim kolegama koji su bili na festivalu. Žao mi je što nam je kiša malo poremetila manifestaciju, inače verujem da bi bio još veći broj ljudi. Hvala svima koji su i pored kiše i lošeg vremena ostali da nas gledaju i da uživaju u dobroj muzici. Šta je za tebe dobra muzika, kada već pominješ tu dobru muziku? Pa sve ono što mi prija, nemam neki određeni žanr, sem recimo ne slušam heavy metal iskreno, i rock nešto preterano, ostalo sve može u svakom žanru da se pronađe nešto kvalitetno, ima dosta dobrih pevača. Tvoja karijera je krenula onako od malih nogu kada si se prijavio za UMS Pop Rock Kids, je li tako? To je bila televizijska emisija na Pinku, gde su se jednom nedeljno pojavljivali klinci. Takmičari koji su pevali pesme već afirmisanih pevača uz pratnju benda i na mesečnom nivou se birao valjda pobednik i posle 12 meseci taj neki godišnji pobednik. Ti si pevao pesmu Tošeta Proeskog? Ja sam na tom nedeljnom takmičenju pobedio, pevao sam pesmu Tošeta Proeskog Čija si i to je bilo moje prvo, da kažem, neko profesionalno iskustvo pred kamerama sa bendom i bilo je jako prijatno i hvala ljudima iz UMS-a na ukazanoj šansi. Potom sledi i festival Sunflower u Zrenjaninu. Da. To je bila 2008. godina. Kakva su iskustva sa ovog festivala? Iskustva sa tog festivala, to je bio prvi festival i svakako dragoceno iskustvo. Gradski trg u Zrenjaninu, jako puno ljudi, lepe reakcije svakako. Ponovio bih da Sunflower još uvek postoji, nadam se da će se vratiti. Uopšte, plasiranje pesama na festivalu, koliko je to dobra prilika i šansa za mlade da skrenu pažnju na sebe, na svoj rad, na svoj talenat? Ti si ljubitelj festivala i sa pažnjom ispratiš sve ono što se dešava na festivalima koji su održali naše. Jesam, iskreno, dok su još festivali bili popularniji, dok ih je bilo više. Redovno sam to pratio, naravno, kao neko ko voli muziku i ko je želeo time da se bavi, eto me tu gde sam. Mislim da je to bila dobra šansa da se prikažu mladi talenti i da se promoviše neka dobra pesma. E sad, s godinama to malo već otišlo u nekom drugom pravcu. Sve više festivala se gasi dok, evo, Šabački se razvija, pa nadam se da će se... U teška vremena. Da. Eksad, zahvaljujući tebi. Na Šabačkom festivalu dva različita muzička pravca, odnosno jedna balada i jedna brža pesma. U čemu se ti bolje pronalaziš? Šta je onako, kada se staviš u ulogu publike, bolje i lakše za plasiranje? Da li balada koja uvek ostaje da traje ili pesma onako malo brže, koja je onako na prvo slušanje uvek stekne simpatije publike? Pa sa aspekta publike, pošto sam bio i na toj strani, nekako je uvek lakše da se promoviše neka komercijalna brza pesma, a balade su tu, eto, onako za dušu. Ko se tebi od konkurenata svideo kada je ovaj aprilski festival u pitanju? Pa svi smo bili dobri, svako na svoj način, svi su bili na nivou zadatka. Na nivou zadatka i svako je imao neku svoju priču i svoj nastup i sve je prošlo super. Kakvi su planovi za dalje? Čujem da imaš neku novu pesmu. Planovi za dalje, pa da, pre mesec dana sam napisao novu pesmu, balada opet, ali će biti dosta drugačija od one koju si imao prilike da čuješ na Fezamu 2011. Biće malo komercijalnija, sa malo više onako ukrasa u pevanju, malo da promenimo i to, da se iskažem i u tom svetlu, zašto da ne, pa eto.
Evo prilike da čujemo pesmu koja nosi naziv Priđi mi polako, pesma sa Fezama 2013. godine gde si triumfovao. Lepo si rekao malo čas da nije bilo kiše, bilo bi mnogo više publike, ali oni strpljivi. Da, i samo da ne zaboravim, hteo bih da se zahvalim saradnicima koji su radili na pesmi sa mnom. Ja sam autor muzike i teksta. Aranžman je radio Dušan Glišić Duka, studio Skala u Zemunu, dugogodišnji saradnik Megamix benda. Hteo bih da se zahvalim i Đorđu Jankoviću koji je radio mix postprodukciju i naravno veliko, veliko hvala Ivani Selakov koja je pevala prateće vokale i koja mi je velika podrška i sjajan kolega. Hvala ti na gostovanju, vidimo se nekom novom priliku, možda baš kad budemo prezentovali tu novu pesmu koja je nastala pre mesec dana. Naravno, eto, ja ću te obavestiti čim bude gotova, pa... Uživam u pesmi našeg gosta Nikole Pajića. Svi mi pričaju o tebi, da sa mnom nikad bila ne bi. A noćas baš u mene gledaš, kao da želiš da se predaš, što i ne bi. Što i ne bi. Šta sam u krevetu lošija, od onih punih džepova. Jer one iste su sve koji